Čuo sam da dolazi Ana Bekuta, jer to je izuzetno dobra pevačica. Pošto sam ja iz Bujanovac, pa doći ćemo svi. Posećujem, ali imam ja mladi u kuću, pa oni idu više. Oni idu stalno. Pa tu i tamo, kad kako, stvar za slobodnog vremena. Pa pratimo. Dobro. I šta bi izdvojio za znaš kada počinje, sutra? Da, počinje 28. augusta. Dan za valanje, znamo. Znamo, svaka godina imamo. Svake godine imamo? Da, znamo, da. Dobro, jel voliš da posećuješ manifestaciju? Da, volim ga, da. Sviđa se to valanje. Ja sam do duge 16 godina valanja. Bravo. Voliš našu muziku? Volim ga malo. Evel, znate ko sutra ima koncert, a besplatan je u Vranju? Ne. Ana Bekut. Ana može. Može Ana. Možemo Anu da gledamo. Ne, nema vreme. A na televiziji? Na televiziji, da. Koju televiziju gledate ovde na lokalu? Vranje. Televiziju Vranje? Da. Da li vas interesuju koncerti? Kako ne, pratim uvijek sve. Jesmo, čule smo. Sutra počinje. Da, čule smo. Doći ćemo, naravno. A odakle se? Iz Novog Sada.